Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Kao što vidite, u studiju imamo i gosta, Radmilo Đoković, moj vaš gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Bolje vas našao, ako smo već morali da vas tražimo pa da nađemo. Jeste prvi put u Staroj Pazovi, jeste imali prilike da dođete? Da, prvi put sam u Staroj Pazovi, međutim, verovatno sam prolazio kroz Staru Pazovu, ali prvi put sedim u Staroj Pazovi. Da se ova priča ne nađe u nekoj priči, da bude malo fantastična. Pa nije to tako teško, imam ja priču koju se zove Leteći tanjiri ne sleću u Lajkovac. Prema tome, bili smo u Lajkovcu, sad možda neki slete u Staroj Pazovi, šta znam. 35 godina već pišete fantastiku, ili tako? Pa ja to po etapama, u ovoj etapi pišem fantastiku 35 godina. Inače imao sam ja neke druge, pa sam radio neke druge stvari. Da kažemo šta ste sve radili? Pa šta je da možemo da kažemo, bavio sam se naučnim istraživanjem u Vojno-tehničkom institutu ceo radni vek. Znači, to je bilo neko vreme malo drugačije. A pre toga sam ja pisao i za list Pionire. I pisao sam scenarije za stripove. Ali to je opet neko vreme od pre 50-ih kusur godina, pre 50-ih godina, tako da... Da se vratimo u sadašnje vreme. Eto. Kako stvarate u ovim vremenima? I ova su vremena nisu baš za kulturu i za pisanje. Pa vidite da vam nešto kažem, ko od kulture hoće da zaradi, ta je odabrao loš poziv. Pa, u ovo vreme ljudi pričaju često i o komercijalnoj literaturi. Ja se izvinjavam, ako postoji komercijalna literatura, mora da postoji i komercijalan pisac. Ja ne verujem komercijalnim pisacima. Dobar pisac je uvek, nije komercijalan. Ako mu se desi da bude i komercijalan, onda je to slučaj. Eto. Danas ti pišu. Malo, pa neko izda knjigu. Pa nije teško. Malo, neko našto napiše. Nije teško. Nije teško uopšte danas izdati knjigu. Izgleda da je teže napisati. I teško je naći izdavača koji će da se prema toj knjizi pošteno odnosi. Prema tome, većina je u samizdatu i većina je sa nekim malim izdavačima koji ne mogu da obezbede sve elemente koji su potrebni za život jedne knjige. Znači, od plasmana do marketinga, promocije i tako dalje. Malo ćemo i o pričama vašim, ali i o jednoj knjizi koju ste doneli i da preporučite da recimo i to pročitam. Pa radi se o tome da smo mi pokrenuli u izdavačkoj kući Nova poetika Argus Books, jednu ediciju koja se bavi fantastikom. Ta edicija se zove Novum i u toj ediciji sam se ja potrudio da obezbedimo dobre knjige i dobre pisce. Tako da je prva knjiga bila knjiga kruševačkog pisca Miljana Markovića, Klarina Ljuljaška, a druga je moja zbirka. I uglavnom mogu da kažem da je poziv otvoren, jer naša izdavačka kuća je, očekuje od mene, kaže, 6 knjiga godišnje, a ja kažem da se u Srbiji ne napiše 6 dobrih knjiga godišnje u fantastici. Tako da je u stvari ovo poklon izdavačke kuće više, a moja knjiga je moj poklon. Recite mi koliko naš narod čita fantastiku. Da vam kažem... Da li uopšte čita? Pa vidite, ja nisam nezadovoljen, ali brojke nisu velike. Tako da, u stvari, te brojke će i da kažu da je potpuno bez veze pisati fantastiku. Naime, o čemu se radi? Radi se o tome da vi u Srbiji imate do 300 aktivnih čitalaca fantastike. Znači, ono što bi su mogli da kažemo da je nešto što se zove fandom. Oni ostali koji kupe knjigu iz oblasti fantastike, to su radili slučajno. Ili ih je neko prevario. Znate, danas neke knjige lažno nazivamo beletristikom, a one u stvari nisu beletristika, nego su fantastika. Pa onda kad
čovjek kupi takvu knjigu, više nikad neće kupiti. Mi koji pišemo naučnu fantastiku i koji se bavimo njome, računamo sa oko 300 ljudi u Srbiji koji čitaju fantastiku. Nekada davno smo mi u bivšoj Jugoslaviji imali spisak od 6.000 ljudi koji su jednom kupili knjigu naučne fantastike u životu. Znači, taj spisak je postojao i ja vam garantujem da je bio tačan. Od tih ljudi, najveći broj nije poticaj Srbije. Nije bilo maltene nikoga iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, pa i Makedonije. I iz Južne Srbije. Sve što je bilo na tom spisku, bilo je iz Beograda, Vojvodine, Hrvatske i Slovenije. Hoće li možda priče gledati, hoćemo li ih gledati na velikom ekranu možda? Priče, ove moje? Da? Ne. Ne? Ne, zato što je tu 42 priče unutra. I jedna priča. Pa imam ja druge, malo veće priče koje su dobre za ekranizaciju, ali to je posao u kome ja mislim da nema više vremena. Znate, to su godine u pitanju koje treba posvetiti. U stvari, ja nikad nisam uložio jako puno u svoj spisateljski status. Mene je bilo sramota do pre 20 godina da kažem da sam pisac. A onda sam otišao u penziju, pa mi je bilo smešno da kažem da sam penzioner. Pa sam na kraju morao da pristanem, jer ja sam se bavio sasvim nečim drugim. Naučno-istraživačkim radom, to je moja profesija i vokacija. Šta kažu oni koji su pročitali knjige? Ima nešto što im se najviše, nešto što im se dopada, možda neka kritika upućena vama? Ja se izvinjavam, ali ja kritike nemam. Dobro. I ima jedna druga stvar koja je meni zanimljiva, a to je da je jako puno različitih ljudi vole moje različite priče. Znači, to su različite priče koje ostavljaju na različite ljude dobar utisak. Inače, ima tu priča koja nisu fantastika, tako da je jedna od tih priča jako puno skrenula pažnju, ljudi je vole, ali ona je u stvari jako domaća priča. Priča se zove Pečeno pile. I to je na 3,5 strane sam ja napisao kako se u 3 generacije u jednoj porodici na različiti način jede piletina. Znate, ko je deli, ko šta jede, i ko je šta ostavlja iza sebe. Jel stalno nešto pišete? Je li bilo uslova i za više priča, ali ste se odlučili za toliko? Pa, ovo su samo kratke priče. Ja imam i duže priče i mnogo dugačke priče. Imam ja i 8 romana objavljenih, tako da ima toga puno. Međutim, čini mi se da je kratka priča u posljednje vreme prilično zapuštena, i da ljudi odmah kreću da pišu trilogije, pre nego što su naučili da pišu priču. Ja sa ovom zbirkom pokušavam da prođem kroz 30 godina mog pisanja kratkih priča i da pokažem kako se pisac menja za tih 30 godina. Jer ja sam insistirao da bude promjena vidljiva. Tako da su priče hronološki date kako su napisane i objavljene. I može da se vidi da smo mi svi u početku u toj naučnoj fantastici vidjeli fantastični motiv kao osnovni i glavni, a danas je fantastični motiv pomoćni motiv. Znači, on nama danas služi da bismo ispričali našu priču. A gde možemo da kupimo knjigu, da poručimo naručiti? Pa ja mislim, juče jedan na našem forumu izjavio da je video na Ušću. Ne vjerujem da je ima u Pazovi, ali je ima verovatno u Novom Sadu i u Beogradu sigurno kod Delfija i Vulkana. Znači, Lagunine knjižare i Vulkanove knjižare sigurno imaju. Međutim, pitanje je koliko je to dostupno. Da li ste razmišljali o promociji van Beograda? Jesam. Pazovi, okolini? Jesam. Izvolite, samo mi organizujte promociju, ja ću da dođem i da pričam. Blago glagoljio sam i mogu da pričam do beskreja. Ja volim to. Molim? Ja volim to.
Sigurno, tako i treba. Hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Nema na čemu. Dođite mi opet. Dobro. I kad ima povode i kad nema, da pričamo. Evo, imamo mi porodične povode sa vama. Svaki čas neko dolazi. Malo snajka, sad će i sin. Da. Hvala lepo i sve najbolje. Nema na čemu. Doviđenje.